Evo ga, to je taj Panta pećinski čovjek. Dave, Ante i Panta, dva Zdravo. prevaranta. Gde si, Panto, kako si? Dave, drobeno. Dobre. Da ga ne kvarimo. Da ga Preko ne- leti u Kolibu, a preko zimi u Pećinu. U pećinu. Ali mnogo mi je lepo. Mnogo ti je. Mnogo je lepo. Nema tu ako da me pomirava, nema struja, nema voda, nema ništa. Ali opet dolaze. Opet, Popovi, lopovi, aparati, 300 čuda tamo traže zlato. Iz Negotina, iz Krajinu dolaze tamo za slepi miševi. aha. 300 evra mi dava slepog miša da uvatim i da nje dadem. Ne može, gospod. To Mađije da nije za pravi. takvu stvar, a oni od slepog miša prave crnu magiju. Od njega ne može, crna magija ne može uspe bez njega. Oni ga uzmi, ture ga u tepsiju, tako su mi objasnili kad su dolazili tu. Ture ga, čim ga uvati, slepog miša, čim uvatiš, on umire. Tako da nema, znači, ture ga u tepsiju i na ti u vatru da se osuši. Kad se osuši, posle sasećirće ga. Sitni, zdravo, i sitni ga sasećirće. I onda posle u moja mašinu, ako znaš ranije što je bilo za drvo, drvena mašina, ono što je se bija, mlelo, kafa ranije. Ranije. Tako od drvo pa ima unutra metal, i njega, i kroz njega ga na prašinu ga naprave i ima kao treščica, te tolkava treščica. Na nju samo vrh malo od njega i stave ga i kaže, tuja vodu ima da piješ, tova, kako mu kaže sve, i onda crna magija kaže, bez to ne može uspe, ali pokušali su sa spacova, pa nekako ni ne ide lepo. Ne ide njima. Može. I kad posle dođu tu, reko nebe, ne 300, 3000 evra da mi dadete, ja vi nema dam ovo što ima u prirodu. Reko, to ne treba da se ništi, to je protiv Boga. A šta će kažeš za ovije što hoću vodu tu cevćete da turaju? Nema ništa od toga. Nema ništa Nema toga. ništa, pa ja izrazi sa sjatca to, pa još malko da me zatvore. Pa znaš ono kad izrazi za tamo kad beše ovija, on Vasić kontra da napravi, u subotu je on pravil to za kaškavalj, za sir, promociju. Sabral 5 čoveka, 10 preprali koliko pare, uzeli doviđenja. I kad ja dođo tamo, oni diže ruku, i Buco, potpredsjednik, i predsjednik opštine je bil, Mrnjak, dali mu nov šator, sve, to sve ide... Lagano. Lagano, nema probleme. Nema problema. I kad posle Mrnjak se skuta, od šator znaje da će, ako postavim neko pitanje, da će gi udavim. Jer Mrnjak mi je uzeo 100.000 bez veze kad ne rademo onu emisiju Zadnji provodađi. Da. Tu ni on uzet od tu emisiju koga ja gi njega se ženimo, a mi smo doveli ženu, mi pravimo, ali dobro, ajde, nema veze, kad je u pitanju para. A ko će kažeš za tija s aparati, ko ide ovde s aparati? Popovive. Popovi? U njih, sad, ako, da se vratim da vidiš tamo, mantijata mu je ostala jedno kući mu beše stepilo mantiju tu sve od njega. A vidiš kakvi su iducine? Kaže, naučili su se od tu, piroćanci ima koji su mi rekli kako Spaki kaže. Spaki za pare nema da vi napravi uslugu. Ali dajte, kaže, pivo, poneste, kaže, pa budarski popijete tamo malo i ako ovo može i zameznete tu, napravete ogen gdje ne duže. I dojde tu i po dvojica. I samo kaže, Spaki, 9.000 darka, idi u prodavnicu tamo u Zadulu da doneseš gajbu pivu. Gledaj sad, ajde, nema problema, čine. Ja uzmem 1.000 darku i tamo do Venaca. I na krivinu ti ukačim se gore. I otidemo do gore, iznad moju tu pećinu. I otidemo do zgore, samo što sam ja već ulezalo ovamo, oni odmah kreću, ranci vade i to tolkavo ima od ranaca visina gore i odmah i ja ga čujemo tamo od ozdoleka, počeša ono piska, to piska i na ekseri, na sve. Kako je sve. I kad na kraju tam, dok ulezaš unutra, ali ne može, problem je U tvoj tu pećinu? Što je u pećinu to ona je 25 metra je dugačka. Na 12,5 metra treba da se zavrćeš, te te kapa da ulezneš skroz na tamo. Nema ništa, ja tamo spavam, nema nikakav problem. I kad oni unutra sve, ja od gore rekao, 1000% sam siguran da nema da njih povredim, nema ništa. I uzmem golem kamik, pošto pećinata tako dođe, kamik kad se odbija, slobodno može, nema opasno da njih povredi. Kad ovi kamik kad uzmem od gore na dole, jedan si mobilni zavore, nego kad će on piska, mobilni, sve da rekao, ne, to je ipak. I poslije geovešu se dovrši, kako ćete čak ima mani to skupo, rekao, ama ko traže tu ovdje? Ama nema to ovdje.
A i drugi raz isto da odeš, pored, bakarni kotel, sve su mi odneli. Sve, od to do zgore. Od ozgore iz pećinu tu. Mamu Ljudi da mi. duš pored, da du krevet, da du sve što je od Da, be, metal, pa. sve što je od aluminijuma, oni ga odnosi. Pa tu reku će tija kao pre. Ama da, keđi kući ti je sve, ali vidiš i oni prate, puštim kozete ili otidem na gore pođućim ili vade za pećuće, oni odmah kreću. U akciji, nema kod njih tu, oni ne prezaju, samo da vrši to što su po tijelu. Ali nije dobro što da preći, nije interesantno da živiš ako je sve dobro. Ovako je, eto, zanimala se malo sa smisla. To, ali, neće li na kraju nekako treba da bude sve, to dobro, nego žabe kad to je. A i nema da može, tu velike pare uzimaju za tu vodu. E pa ti napravi most i navleče mnogo ljudi sad tamo. Ama kudebe, ama ne može sad je kako. Ama ajde manje i više to ove vicepće će turate, a kude će kozete da piju. Kude će divlje svinje, kude će ostalo. Ama mi će ostavimo kuda. Ma mani be ko će ostavi tebe, đavol ne ostavlja ko uzima ili kurjak. Ma nema ništa to. Nego teti, ali nema da uspe. Ne ide, jer vi po mogućnici tamo, po tije kraj, po kraj, zapalili mi to sve, ne bilo. I ovamo, ali ovam je još ko zajebano, ovamo mani, ovam kude je, manji su vidio ništi kako, to nema šanse. Samo preko nas mrtvih. Ma nema, ne može da bude mnogo, ma kudeve to ima da izvrnu, da zapale, da sve da očiste, kakvi nema. A i tu nema, čekaj be, to je skuplja struja nego ova be što vi imate od toga be. Šta vi radite be, koga će pravite na budale sad? Od tu struju, od tuja vodu će dobijete struju, kako za 10 kuća. Ali neko i pere pare tu koji treba da uzme goleme pare i... Ali nema ništa od toga. Svako se sad bori što više da uzme pare, što više da pokradnu ovo što je ostalo ostatak. Pa, ejte, ja sam napravio pri mosta. Tija most broj 1. Dolazili su iz vodoprivredu da ga ruši. Kad su oni meni naložili na papir sve šta treba da imam za taj most. Čekaj be, vi uzimate poviše nego mosta što vredi be, šta je vam? Ama čekaj na čiji ti gradi. Čekaj be, ja čiji sam. Pa ne sam uvoznik. Pa sam to napravio za građani, za narod. Ona, čekaj, rekao, ženo da ti ja donesem. Ama, koji si ti? Rekao, ja sam pajač. Ama, nas treba pantave. Rekao, nema ga be, on u inostranstvu. Ovi milicaci ti se duše, pa kaj, mari be kaj njega se zajevate. On je šumar, da znaje sve, nema ništa. I on je rekao, čekaj, sad ti donesem koji je priju, to mosta to koja je služila. Ja otiđem doma i donesem, to je grupa građana, oko 150-200 čoveka koji su mi pomagali. Nisu davali pare, ali su se potpisali i špade grupa građana. Kad mi ja donesu to, ama ne, to ja na slučaju da vam dam, da vidite. A tada je rekao, nema da kopira, ne, ništa nema da kopirate, doviđenja gospođo. I on je mi čači ti kaže, pa rekao mu li vi kaže da nema ništa od toga kaže da bude. Ali, hteli su. Te treba da ima od vodoprivrede, te treba da ima za zaštitu okolinu, te treba da ima od opštine, te treba da ima od sud. Pa konservate iz njegove, pa šalje mi tija Boban inspektor, rekao, ne jelite sramotabe, vi ste trojica u opštinu ste zagnjeli, on vas i takvi prima, on takvi prima po trojica koji ga možda držite. Na tebe, Bobane, baš šta je, ti je debeli inspektor, ba šta ti je u opštinu? Sin u opštinu, galerija Podavac i oje, potpredsjednik Podne, koliko imate prodavnice, što krijete? Ama te to na ujnu mi, na strinu mi, na babu mi, na dedu mi, a koliko prodavnice ima? Ne, vi ste modavi, kako da ti kažem, što više pare imaju, niko poviše ludeju. Ali samo da ti kažem, nikada ne može pravilo glasi. Vi svi što imate velike pare, ja nemam ništa po kontejneri, za mene su kontejneri samo usluga. A vi, rekao, zapamtite, ja te tu ima da legnem da spim, a vi brzo živite, sve na strah. Ja ne pijem za živci leko i takve rabote, ja se špricam sa srećivu, sa spinom, kako ime i kraj. A vi, rekao, brzo živite. I jeste da tako, na strah. A ja, ko mi može uzeti? Ajde, neka dođe na cetu neko od njih. Koji u Pirot ima 5 kućne prijateljice, 6 deca. Idemo redom od svakog. Ajde, neka dođe, neko pa neka dođe da kaže pak, će me stizate. Ko me može stizati tebe? Ja sam samo 70 godine, vi će me stizati. Nema ništa to, nego. Dobro je, važno je da ide sve kad to treba, pa
Će ga bude. Vidimo, Bravo Panto, hvala za intervju Panto. u svako doba da pa pušti to negde tamo gde ako ima negde ono sabe Na internet. tražili prijavu za Happy za pravodađije. Već ni tamo u tobe će samo jer tamo na kompjuteru to izvezne tije formular kako treba. Popuni ga sve i pošalje njih, znači, preko leti u krug.